Najnovije istraživanje kažu da 75% zaposlenih koji dobrovoljno napuštaju posao, to rade zbog menadžera. I to negde daje dodatan pritisak i važnost menadžerima za poziciju koju obavljaju. Ono što je ključ i što je važno je u stvari da se menadžer bavi razvojem svojih zaposlenih i njihovom motivacijom. I to je ono što zaposleni očekuju. Na treningu radimo u 4 celine i prva od njih je situaciono rukovođenje, odnosno tamo gde treba da se zapitamo gde je naš zaposleni u ovom trenutku za zadatak koji mu dajemo. Koje su njegova znanja i gde je njegova motivacija za taj određeni zadatak, a shodno tome u stvari da izaberemo adekvatan stil kojim ćemo ga voditi. Onda često na treningu izađe, a šta da radim sa onima koji znaju, a neće. Upravo drugi deo se bavi motivacijom i pored teorije motivacije bavimo se različitim stilovima ponašanja i kako da se ja kao menadžer prilagodim svom zaposlenom da bih izvukao maksimum iz naše saradnje. U nekoj 15-godišnjoj praksi u korporacija i na treninzima sam primetila da menadžeri često odrađuju sami neke operativne poslove umesto da delegiraju zaposlenom i onda ulaze u takozvani začarani krug menadžera. To je ja ću da uradim, pa pošto ja radim, ne razvijam svoje ljude, pa posle nemam kome opet da delegiram ili ih nisam razvio i na kraju opet ja radim. I upravo zato treći modul posvećujemo delegiranju, kako adekvatno delegirati, koje su to tehnike delegiranja i šta je to što moram stvarno da uradim da budem siguran da sam adekvatno prepustio zadatak svom zaposlenom. Ali bavimo se i odgovorom na ona pitanja koje nas često muče, a to je šta ako ovaj zadatak nije dovoljno izazovan mom zaposlenom ili šta ako mu ovaj zadatak dosadan i kako da adekvatno iznesemo benefite svakog zadatka da bi izazvali motivaciju kod našeg zaposlenog. U 4. delu treninga bavimo se povratnom informacijom. Svi smo negde svesni koliko je feedback važan i negde mnogo pričamo o tome. Međutim, u praksi sam imala prilike da vidim da, nažalost, to i nije baš tako prisutno. I najčešće feedback damo kada neki problem eskalira i ljudi imaju jednu vrstu neprijatnosti da daju negativan ili konstruktivan feedback da ne bi došli u neku vrstu konflikta sa svojim zaposlenim. I osim tehnike kako adekvatno dati feedback, bavimo se i time koje su pravila koje treba da ja kao menadžer ispoštujem da budem siguran da će taj feedback biti motivišući za mojeg zaposlenog i da onog momenta kada završimo razgovor, on želi tu promenu i da napravi. Trening je koncipiran tako da učesnici imaju veliki broj vežbi tokom ova 2 dana treninga, ali ono što je važno da rade na svojim konkretnim primerima, na svojim zaposlenima. Tako da praktično oni prave jedan akcioni plan koji mogu da primene već sutra kada izađu iz učionice i dođu na svoje radno mesto.